ciao, pogledajte. Si dobro? Dobro sam. E, slušaj. Loše, loše vesti imam. Loše vesti. Pa znaš šta, nećemo moći više da se viđamo. Što je zima nešto. Nećemo moći više da se viđamo. Meni viza ističe uskoro. Nije vada. Pa još mjesec dana mi važi. A, pa što mi niste napravili? Pa evo, još mjesec dana mi važi i treba mi posao da bi mogao da produžim. Međutim, ne mogu da nađem nikako, tražim, svaki dan tražim. Nema, ništa nema, neće niko da me uzme. Aha, ne, i slušaj, ajde vidiš ja nešto sama. Pa znaš, zato sam i došao, znaš. Aha, okay. Znaš šta, bilo bi dobro gledaj ovako. Da, pa slušaj, najbolje bi bilo da se ja zaposlim u vašoj školi, da. Pošto je tvoja mama u dobrim odnosima sa direktorom, znaš? Da, da, da. Ona je baš ono s njim, pa, znaš? Da, da, da. E, bilo bi dobro da ona nekako mene preporuči ili ne znam ja kako da izvedemo to, ali znaš, uglavnom, to je. Ako za mjesec dana ne nađem posao, moram da idem onda u Srbiju. Dobro, znam, razumem te, čekaj, kako beš, ona ima šta fakulteta, šta beš, imaš završeno? Ma imam završeno u srednju, ali nemam fakultet, to sam te slagao. A ubit ću te. Nikakav problem, slušaj, nikakav problem, zato sam ti rekao, ajde vidjet ću nešto. Znaš šta, ja imam s tobom ozbiljne namere. Ozbiljne namere, jedan s tobom, jeste da je razlika u godinama, ali to nije bitno, kažem, za današnju ljubav i to sve. Znaš, ajde vidi sredi to nešto. Važi, važi. Ajde, čao. Čao. E, pozdravi mamu. Hoće. Čao. Čao. Oh, blesa moja. Sašta. Zakazat ćemo ovaj termin pa ćemo da vidimo, sad morate krenuti. Ok, nema problema. Doviđenja. Doviđenja, prijatno. Dobar dan, djeco. Danas imamo čas. Predavat ću vam danas o hipoterima, o perima. Dobar dan. Kolegice, izvinite da niste da možete na fabrike, nema. Dobar dan, kolegice. Pa, kolegice, vidjela sam vašu majku malo pre. Ometala me i sad ste došli vi da me ometate. Zaista ste nemogući. Pa izvinite, ja sam se izvinula, nadam u čemu je problem. Ne znam da li ste mi svesni koliko vi ometate našu nastavu, koliko ste vi gubitak ove škole. Dobro, dobro, izvinjavam se, izvinjavam, nastavite da li izvinite nikakav problem. Ako samo još u vaku mi ne pošaljete bašu da mi ometa naša. Hoću mi djelo, hoću mi djelo, hoću mi djelo, hoću mi djelo, Djeco, nastavljamo, znači, sastav hemije hidrogena. Gdje si Žirka? Evo, kako budu rezerve. To si stigla na vreme, sve si te sredila da počneš da radiš. Brate. E, bit ćeš hausmajstor ovdje u školi. Kako? Hausmajstor! A što je to kao hausmajstor? Gdje moraš da radiš kad se vreš u školu, moraš da čistiš, moraš da namještaš sjedice, to se zove kao iz majstva. Ja sam sredila sve kao direktora, znaš? Sve sredila. Sve sredila. Slušaj, bit će i ono sredilo, ono što treba da se dogovorim. Dobro, vidjet ću to. Znači, mora, vreme ti je već da zapravo.
dogovorili, to će biti, to će biti. Evo za koji dan dolazim kod vas da je zaprosim, znači kupujem prsten, dolazim i rešavaš se njega. Dobro, ali održavaš reč? Održavam reč, pa znam ja da treba 900 spodnoga. Treba mi ja nešto, imam i ja svoje potrebe, imam i ja prijatelje. Odi je tamo kod tebe kući, više ne mogu da je držim ovdje. Pa znam. Imam i ja svoje prijatelje, treba mi dođe neko. Pa znam, čovječ, da ovo je tebe smo potrebe. Da, e, a gde sam ja da idem? Ti rek sam je gore. A to je gore na strani? Da. Ajde, ništa, vidimo. Ćao. Ti je sad ovo... Da! Ko je sad? O... Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, gospod direktore. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Uroš, drago mi je. Uroš, Uroš. Uroš. Hausmeister. Hausmeister. Hausmeister? Hausmeister. Poslala me gospođa Živka. Ona me je zaposlila. Kaže da je to sređeno s vama. Da vama treba ovdje jedan Hausmeister. I ja sam došao da radim. Čekajte, gospodine, kako tako? Hausmeister, kaže. Hausmeister, evo. Živka vas poslala. Živka me poslala, kaže, baš nam treba tako jedan čovjek za te i te stvari. I ja sam došao. Ja. Meni treba hitno posao. Dobro, a kažete li meni, jesi vi razumijete u kompjuter? Kompjuter? Sve. Kompjuter? Sve, sve. Ja, pa meni takav jedan treba. Pa ja se sve već nedelju dana od koje smo kupila škola kompjuter, ne znamo neki Word, tu mi traži neku šifru. Jesi vi razumete u te stvari? Pa ovdje treba sistem da se digne. Šta da se digne? Šta da se digne? Pa da se digne, da se digne sistem, ovdje je pao sistem čoveče. Pao sistem... Ja tu ništa ne razumem. Dobro, dobro. Znači, primjeni ste. Primjeni ste, rešili smo sve. Onda bi vi mogli već od sutra... Od danas, od danas. Ja sad ostane, ne mogu da radim. Možete, možete danas. Znači, sad će vam gospođa Živka pokazati kada se preslučite, dobit ćete radno delo i vi možete od danas i onda ja ću vas posle pozvati da mi kompjuter pokažete, da mi dignete taj sistem. Može, ali može to sutra, jer meni kaže Živka treba neke table tamo da se poprave nešto. Dobro, dobro, može. Ja, ali nas završim, pa sutra ja dolazim. Ali sutra moramo što pre, jer ja ništa nisam ovdje, ne znam, ništa se ne razumim, da mi malo objasnite, da se ne sramoti pred školom. Ma u redu, gospod direktor. Nema problema, super da ste mi, ja, znači Živka, dobro. Ništa. Onda tako, idite vi sada vas Živka. U redu, gospod direktor. Dobro, vidimo se. Ajde, vidimo se, doviđenja, doviđenja. Doviđenja, ajde. Podmišljamo koleni, da vidim kako uči, kako su joj ocene. Da li se nešto popravilo ili... E, vidite, gospođo, ja sam ovdje nova razredna i upoznata sam sa tim problemom. Vaša ćerka je se malo popravila, ali jako, jako loše uči. Ja pazim na nju. Znam da je trudna. Znam ceo proces. Kolege su mi ispričale i direktor i direktorice. Ne znam što da vam kažem. Možda bi bilo dobro da porazgovarate sa našim doktorom. Ja mislim da ona to iskorišćava što je ona trudna. Znači, ona se sve vadi na to. Jao, gospođo, pa nemojte. Svi smo bili trudni. To nije od mene koliko vam mogu da pomognem. Ja sam rekla svoje, za danas toliko. Hvala. Doviđenja. Doviđenja, ja ću nam vratiti. Doviđenja. Doviđenja.